Na 30 ti stavio, ja podigao na 50. Evo, javlja mi Miha na WhatsApp. Može Miha, može. Sad ću mu napišem, može 120. Ne sviđa mi se outfit, zato što ova jakna, Nike-ova nekako, ne znam, ono, izgleda mi kao... Kao neka tetkica iz ono osnovne škole, ne znam, ne znam. I patike su mi isto ove kriminalne, ove Nike TN ili šta god daje. E, ludilo je ova reakcija na sekundu pesme. Pa, bako, ja se spremam samo za sljedeći put kad budemo igrali, pogodi koja je pesma challenge. Vedad kaže, outfit ružniji od njega, lol. E, nemoj da prozivaš Simija, ubit ćete klinci. Lol, lol, lol. Sa Jacpija Mokler nije fejk, ima priču. Top 10, no hate, nikad clickbait. Ima priču, ima priču. U paparodi zbjeđam, jedem steak. A, opet pauza, izvinjavam se, moram da pauziram ovo. Ne sviđa mi se to što... znači, nisu babarogi. Pazite, ja kao neko ko je iskusni poznavalac babaroge, zato što se družim sa bakom, jel tako? Često sam bio u babarogi, ovo nije babaroga, odmah da vam kažem, brat. Znači, ako je već u tekstu ide u babarogi s geđom jedem steak, burazeru, moraš doći do babaroge. Znači, ne možeš ovako, brate, ne možeš ovako, razumiješ? Poručili ste, brate, grilovano povrće i neke pljeskavice ovde, znaš? A, može ovo da se radi, razumiješ? Ali dobro, mislim, okej, okay. Idemo dalje, ajde da vidimo. Možda će se pojaviti u babarogi u nekom momentu. Otišli u fake restoran. Najjače. Nisu imali para da dođu do babarogi. Geđa izneo, Geđa izneo ovdje spot. Vjerojatno mu je, kako kaže baka, malo slano. Da, da, ovo nije babaroga, definitivno, vidite. Geđa nije naučio tekst, ali izneo je spot za... moj, ovo vam iskreno kažem sad, stvarno, dok ranije, dok sam bio dobar sa Simijem i dok sam ono bio u fazonu, brate, kao da, naš dajem mu dobronamerne savjete i to jer sam mislio da je drugarstvo reciprčno, ja sam mu rekao, što sam siguran da bi izgrmelo, ja sam mu rekao, burazeru, snimi pesmu sa Geđom, izgrmeće. Znači, Kimi i Međi su snimili pesmu u Tebra, ono, milijarde pregleda, i on je bio u fazonu, ja neću ovo, ono, to mi je malo, bilo slom, tu sam skapirao da, ono, da Simi ima neki trip, neće da snima, hoće da snima kao neke profi pesme, i onda izbaci ovo. Što je malo čudno, iskreno, pesma je malo youtuberska, ja sam od ranijih pesama kontao, kao Simi ide u tom nekom fazonu, hoće da snima profi pesme, kao neke mainstream, ono, kao ne znam, Voyage ili Baka Prase Tokio. Baka Prase je recimo ono, Tokio izbacio, koji je baš ono mainstream pesma, nema veze s YouTube-om, i izbacio još par tih nekih Dubai i ona, kako ide ona... Ona me dovodi do ludila, ona, nije kao, da, mislim se zove ona. Tako da ona, ima tih nekih pesama koje nisu youtuberske od youtubera, ali ovo je malo youtuberska pesma i onda mi nije jasno u kom smeru ide. Ova pesma, da je bila Simi Fit Geđa, teo sam kažem Međi, Simi Fit Geđa i Ratkoslava, znači da je snimio sa Geđom i Ratkoslavom, ova pesma bi do sad imala, evo, kažem vam, brat, provereno, 1,5 milion pregleda. Znači, do sad ima 790.000, što je do jaja, ne mogu kažem ništa, jer ono, respekt, stvarno respekt. Ali bi imala mnogo više i mnogo bi bolje prošla po meni i bila bi bolja pesma kao hype i sve da je izbacio sa Geđom ili Ratkoslavom. Znači, realno. Realno, da je izbacio sa bilo kim od njih dvoje ili oboje, bilo bi mnogo bolje. Realno. Kada vide me na streamu odmah viču. Uuu, ovo mi se sviđa ovaj kadar. Ovo je sa 24h live. I evo ga Ferix dole u, kao top donator u donje levom uglu. Slažem se, 100% si u pravu. Hvala, hvala braću moja. Če se na moje fore nemaju ni lično. Bacaju tu neke fore nemaju ni slično. Ovaj kadar mi je brutalan, iskreno. Ovo mi se baš sviđa. Ulože se na moje fore. Ovo je brutalan. Pre nemaju ni lično. Bacaju tu neke fore nemaju ni slično. Kada bacaju. Lože se na moje fore nemaju ni lično. Jel imamo tekst dole? Lože se na moje fore, nemaju ni ličnu, šta je rekao? A, kada bacili bi se ko ja, slomili bi kičmu. Da ja, ovo nisam čuo, ovo mi se sviđa. Prate me mesta mnoga, opet rasturamo jut ide nova bomba, distrekovi, gostovanja, live program, si bi živeli ko Simi.
Au, ovaj deo mi se ne sviđa nikako, šta je ovo bilo. Posle ovo, ovo je smešno bilo za kičmu. Nova tonga, prate me mesta mnoga. Opet rasturamo juto, ide nova bomba. Distrekovi, gostovanja, live program. Au, ovaj deo je malo slomio, iskreno, malo je slomio ovaj deo. Iskreno, ne znam šta je bilo ovo. Flow... Hoćemo, a? Čekajte, sekund, samo sekund. Samo sekund. Kako da otvorim ono notes da vidite? Jel mogu negdje da otvorim notes? Možda mogu da otvorim ovako. Notes. Okej, okej. Simi ima priču. Okej, sad ću dodam i na... Na reakciji. Evo ga, okej. Stavit ćemo ovdje. Ne znam da se vidi samo to je fora. Okej, okay. Svim ima priču, dobro. Idemo, spot kao, prvo spot kao spot je ono, solidan, solidan, ima dobrih kadrova, ali ono, styling je ona, sorry, ajde tako ćemo, spot, styling. Dobro, imamo flow. Imamo rime. Imamo... Pa, ne znam šta još imamo. Imamo lokacije. Možda i to da dodamo, a? Lokacije. Cije. Okej. Okay. Znači, spot... Spot kao spot za sad, overall, to ćemo dati na kraju. Styling, neka dvojka. Ne, ne znam, nešto ko mi je između nekog kao... Nekog, brate... Ne znam nijak kako bi to... Ne sviđa mi se styling. Ona jakna je predugačka. Podsjeća malo kao na neki ono vučena drill. Znači kao one, znate one repere iz drill, UK drill, taj fazon. Čekaj da nađem da izguglam samo. Pa ću da vratim ovdje. UK drill jacket. Long jacket fazon. E, u ovom je fazonu, kao polu. Polu u ovom fazonu, evo ga. Znači ovaj neki fazon kao polu. Ali opet... A ne vidi se lepo zbog ovog. Što sam dodao dva novca? Au, zabolo mi nešto. VTFS OBS. VTFS OBS. Nema pojma, zabolo je malo. Ali da, u ovom je fazonu kao polu-polu, ne znam nija. Tako da ono, styling, okej. Okay. Ajmo dalje. A zašto je zabolo sad ovo? Si bi živjeli ko si... Gleo. Što je zabolo? Čekajte da vidim. Save. Dobro, evo ga, sad je odbolo. Dobro. Ne znam zašto zabada notes. Ok, opet će da zabode izgleda. Da, moram da ga ugasim. Probao sam. Mislim, ne moram, u stvari, mogu da pustim svakako ovako. Simi! Babarog iz njeđom jedem steak. Okej, okay, ovdje mi se sviđa Moncler drip. Sviđa mi se. Hudica, dobre. Ja spijam Moncler, nije fake. Ima priču, svaki klip trend top 10, no hate. Nikad clickbait. Ima priču. Babarog iz njeđom jedem steak. Sviđa mi se, okej. Okay. Lokacije moramo da dodamo, znači dobra je ona bila na bazenu, sada i na pijaci, za sad lokacije su 9 od 10. U stvari ne, to ćemo smanjiti ipak na 6, zato što je u Babarogi, nije u Babarogi, nego je ovdje, VTF je ovo. Znači da je u Babarogi bilo bi lokacije 10 od 10, ovako ona je. Ja spijam Moncler, nije fake. A pijaca je izgrmela. Svaki klik trend top 10, no hate. Nikad clickbait. Ima priču. Zna na sceni od početka i ne planiram da stajem. Okej, okay, u ovo je cool. Čekaj, ali ovo kao... Čekaj, ne kapiram kako je ovo... Četka i ne planiram da stajem. Ovaj kadar mi se ne sviđa, malo je ono... Bure kupe tu jutru. Ali ovaj kadar je cool, ali ne mogu da se setim ljudi da li je ovaj kadar... Da li on kao rekreirao sad s dobrom kamerom, jer znam da je išao ovako isto snimao. Ovo mi se sviđa. Iskupim stvarima su znaš kao, na buvljaku sam im to sve ja, lično prodavo. Što je rekao? Na buvljaku? Čekaj, ovo je tekst bitan, moramo da čujemo ovo. Ten top ten, no hate, nikad clickbait. Ima priču. Sada na sceni od početka i ne planiram da stajem. Bure kupe tu jutru, primjer ti dajem. Svi u nekim skupim stvarima su znaš kao, na buvljaku sam im to sve ja, lično prodavo.
Okej, okay, okej, okay. Znači, sve u nekim skupim stvarima su kao, a to im je on lično naprodavao na pijaci. Cool, cool Rime, dobit će ovdje neku sedmicu. Ja bih rekao, cool su Rime, okej. Okay, ovi mi skaču na kanalu, to može. Na sceni sada se sve više lože, to bože. Ne mogu me... Uf, ovdje malo, to bože. O, moj bože, nesno. Nesno. Promeniti žene pare slava, jer za mene postoji jedna Ratkoslava. E, ovaj deo sa Ratkoslavom, iskreno, flow mi se ne sviđa. Za flow moram dati neku dvojku. Flow je, brate, jer za mene postoji jedna Ratkoslava. Mora to malo bolje da iznese nekako šmekerskije, ne znam. To mi je malo sas. Nekako mi je ono, nema pojma. Geđa nač. Ima priču, ima priču. Ima priču. Batonga! Babarog iz geđom jedem steak. Ima priču. Sa ja spijam on kler nije fake. Ima priču. Ima svaki klip trend top 10. Ne znam, ovdje iskreno za spot. Neka dvojka, trojka, nešto. Ajde, daćemo 2.5. Meni se spot ne sviđa nešto specijalno, iskreno. Nemam pojma, ono... Mislim da je moglo je bolje, moglo je bolje. Spot je previše onako, djeluje kao da je uređen na brzinu, ispromovisuje majice i to mu je kao glavno bilo što je uticalo na overall ono kao styling i to. Moglo je malo više se potrudio oko toga, tako da ono jevi ga. No hate, nikad clickbait. Ima priču, ima priču. Paparogi s geđom jedem steak. Ima priču. Ja spijam on kler nije fake. Ova lokacija mi se sviđa, ovo u Gajvi. Svaki klip trend top 10, no hate, nikad clickbait. Ima priču, ima priču. Treba je na kraju da skoči u bazen, to bi bilo dobro. To bi bilo dobro. Da je na kraju skočio u bazen, bilo bi do jaja. Ali šteta, šteta. Realno mišljenje reakcija, pa realno ne, mislim kao, ja nemam sad više šta da lažem, razumeš, kao, ok, da se nismo posveđali možda bi bio blaži, ali ovo je skroz realno, razumeš, da se nismo posveđali možda bi bio u fuzonu, brati, kao, ono, ovo je cool, ok, ali ovako mi je onako samo kao, nema pojma, ništa specijalno, cool je, ok, nije ništa sad ono kao da kažeš wow. De Niro rekao, Maja objasnila.